Da, kao što smo najavili, mi ćemo govoriti o deci, ali na posredan način, odnosno kroz priču o mamama, o tome kako mame žive danas u našem društvu, kako stvaruju svoja prava, kako se povezuju, koje su to žene, mame, preduzetnice i koje to zapravo institucije, organizacije brinu o tome da mame imaju pravu informaciju u svakom trenutku. Jedno od takvih jeste svakako Centar za mame, a Jovana Ružičić je sa nama u studiju emisije za Beograd. Dobrodošli. Dobar dan, hvala vam to i bolje I vas našla. prošli put, ako se sećam, kada ste bili gost ovde, beba je bila u stomaku. Jeste, sad je beba izašla iz stomaka pre 2 meseca. Moja divna svekrva ga čuva, a ja sam ovde kod vas. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala I vama na svakako vi pozivu. ste i tokom trudnoće bili vrlo aktivni i bili ste ovde gost i razgovarali smo o značajnim poduhvatima centra. Koje su trenutne aktivnosti? Dakle, borite se pre svega da žene, majke, trudnice ostvaruju pravovremeno svoja prava, može se reći. Apsolutno i na svaki način. Preko leta smo napravili malu pauzu u julu i avgustu. Deo tima se odmarao, deo tima se porađao, ali sada smo svi početkom septembra spremni da guramo dalje i da najavljujemo nove sjajne stvari koje pokrećemo. Prva stvar koju ćemo pokrenuti u narednih nekoliko dana je akcija Mame za mame. Želimo da motivišemo mame, konkretno iz Beograda, zato što mi radimo u Beogradu, da se organizuju i da skupe kosmetičke proizvode za mame azilantkinje. Mislim da niko od nas nije prošao pored autobuske, železničke stanice bez da se rastužio sa tim što je video. Mislim da je zemlja koja ima istoriju kao što Srbija ima, kao što smo mi sve To bi prošli trebalo i da koliko razume. su... Mi bismo to stvarno trebali da razumemo, tako da se nadamo i pozivamo sve koji nas gledaju danas da prate našu Facebook stranicu Centar za mame ili naš sajt centarzamame.rs, gde ćemo u narednih par dana objaviti sve korake akcije Mame za mame i želimo da tokom septembra ovim mamama koje prolaze kroz našu zemlju makar malkice olakšamo stvari. Da. Ali to nije jedina stvar koju mi radimo. Mi imamo puno toga što se dešava u narednih par meseci. Od septembra počinju naše mesečne radionice koje su potpuno besplatne za sve mame koje mogu da dođu u yoga studiju Shiva Shakti na Neimaru. Isto vas pozivam da pratite našu stranicu i sve što budemo objavljivali. I velika sledeća stvar koja nama predstoji kao organizacije je Bazar mama preduzetnica. To je nešto što organizujemo u Delta Cityju 15. novembra. To će da bude peti Bazar mama preduzetnica. Do sada je oko 100 mama prošlo i izlagalo na tom bazaru i cilj tog bazara je da umrežite mame, da predstavi široj javnosti Sa vrlo fenomenalne interesantnom stvari koje pričom rade. i velikim uspehom, čini se. Jeste, jeste. Mi smo kao organizacija svašta nešto pokrivamo što se majčinstva tiče. Počeli smo pre 3,5 godine sa besplatnim pravnim savjetovanjem o zakonu o radu i tu nam se javljaju žene koje su ili dobile otkaze ili ih je sačekao otkaz nakon porodiljskog. Radeći na tome, a još uvijek imamo besplatno pravno savjetovanje, tako da nam se slobodno javite ako ne znate koja su vaša radna prava i kako da ih ostvarite. Radeći sa tim ženama, saznali smo da deo njih je taj otkaz motivisao da pokrenu sobstveno preduzeće, te samim tim smo došli do sledeće stavke u našem radu, a to su mame preduzetnice. Kao Da. što sam rekla, imamo oko 100 mama koje su do sada učestvovale. Svaki bazar privuče još veću grupu mama, tako da ako ste preduzetnice i ako ste mama iz Beograda ili iz bilo kog grada iz naše zemlje, javite nam se i 15. novembra se vidimo u Delta Cityju. A one koje nisu preduzetnice mogu da dođu pa da se osmele i ohrabre da krenu u privatno neku priču. Apsolutno da, jer zaista možete da upoznate te žene koje ne odustaju, koje se bore, koje Jest. sjajno balansiraju i koje uspevaju sve to da postignu same. Mislim da smo i prošli put pomenuli to pitanje, ali nisam sigurna. Zapravo, Jovana, kako ste vi ušli u priču Centra za mame, odnosno kako ste vi krenuli u tu misiju? Ja lično. Ja sam Centar za mame osnovala 3,5 godine pre nego što sam postala Pa mama. to, zato i Što pitam, će da. reći, ja sam žena koja strateški razmišlja nekoliko koraka Da unapred. bude sve, da Da bude sve bude sve pripremljeno, da kako nemate treba. nikakvih Jeste, ja sam se nedoumica. ozbiljno pripremala za porođaj, kao što vidite. Šalu na stranu, kada sam se vratila u Srbiju posle 11 godina života u Americi, želela sam da radim nešto što sam mislila da ima nacionalnog interesa. A mislim da je borba za prava žena i borba za natalitet, ali na ovaj način na koji se mi borimo, i te kako tema od nacionalnog interesa. I želela sam opet da se bavim ženskim pravima. Samim tim su se mame vrlo jasno i vrlo, vrlo jednostavno iskristalisale kao glavna ciljna grupa. Mi u ovoj zemlji puno pričamo o tome kako vlada bela kuga, kako treba Natalitet je rešiti slab, problem, da. ali se uglavnom o tome priča kroz dva različita načina. Ili zabraniti abortus, što je apsolutno neprihvatljivo,
ili evo ajde da dajemo puno para ženama da bi rađale decu. Mislim, to zvuči meni nekako, bilo bi super da žene imaju vanzemaljce koji im pomažu po kući, ali mi smo siromašna žena, koliko je zemlja, koliko je realno da ćemo mi imati. Ono za što se mi u Centru za mame zalažemo je broj jedan poštovanje zakona. Mi imamo sjajne zakone, samo bi bilo super da ih poštujemo. Tako da, po zakonu, žene ne bi trebale da gube poslove kada ostanu u drugom stanju. Nažalost, svedoci smo da se tako nešto dešava. Mi smo nedavno radili istraživanje i saznali da oko trećina žena se ne vrati na istu poziciju odakle je došla. Iskustvo nam govori da se uglavnom ne vraćaju na poziciju višu. Uglavnom se ili ne vrate, ili se vrate na manju poziciju, manju platu, gore uslove od svega, pa eto, nisu dobile otkaz, ali eto, umjesto plate kako su imali, mogu da imaju trećinu te plate. E sad, mislite, možda kad ste već pomenuli, dakle, određena pozicija ostane, hajde da kažemo, zamrznuta dok je žena trudna, dok rodi dete, dok se vrati sa porodiljskog, je li to uvek zapravo neka skrivena namera? Hoću da kažem, možda zaista neka firma u tom trenutku mora da napreduje, ali onda može da bude neko na privremeno na to mesto, pa kad se vrati određena osoba, da se vrati na svoje mesto. Apsolutno. Prvo, zakon o radu dozvoljava da se neko sklopi ugovor na godinu dana. Ne morate odmah da potpišete da ćete doživotno raditi negde. Niti išta sada postoji, niti sada sistem doživotnog rada bilo gde postoji na ovom tržištu rada. Tako da ja mislim da se tu prvenstveno radi o lošoj volji, koju neki imaju dobru volju, a neki baš i nemaju dobru volju. Ono što meni nikako ne ide u glavu kako poslodavci ne shvataju je da je u njihovom interesu da imaju motivisane zaposlene i da, ajde, ako otpustite tri trudnice, one gube time. Ali ceo kolektiv gubi time. Jer vi ako gledate da žene u takvom periodu u životu dobijaju otkaze, onda znate šta će se vama desiti ako jednog dana polomite nogu ili na neki način obolite i da ne možete da date 100%. Samim tim, ja imam puno prijatelja koji su i poslodavci i puno prijatelja, naravno, koji traže poslove. I ovi koji su poslodavci se vrlo često žale da ljudi nisu dovoljno motivisani. A mislim da velika... Odakle kreće motivacija? Odakle krećemo? Ajde da krećemo sa poštovanjem zakona i sa dobrim tretmanom tih radnika koje rade. Da. Postoji još jedan problem sa kojim se borite, a to je, dakle, pravovremena nadoknada porodiljskog odsustvovanja, odnosno plate ženi koja se porodila. To se iz budžeta, jel' tako, finansira, ali određeni, hajde da kažemo, vremenski vakum negde postoji u nekim situacijama. Mi smo pre oko godinu i nešto dana pokrenuli kampanju Pravo za mame. Pokrenuli smo sa još dva udruženja građana, Srbije u pokretu i Udruženje Roditelj. I u toj kampanji smo animirali 250 mama iz cijele Srbije da priča sa 250 poslanika i lobira jedan na jedan za izmenu zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Ono što smo konkretno tražili je da država inače plaća porodiljsku platu tih godinu dana. Mi smo tražili da ta uplata ide direktno na račun žene, a ne preko poslodavca, verujući da ćemo time smanjiti brojne fotokopije, overene fotokopije, brojnu birokratiju koja je potrebna da bi se došlo do toga, a samim tim doveli do toga da ta žena prima tu platu koju je zaradila na vreme, a ne sa nekoliko meseci čekanja. Kroz kampanju smo se zaista svega i svačega naslušali. Znamo slučajeve da žene nisu dobile svoju prvu porodiljsku platu 18 meseci nakon što su se porodile. Neki prosek čekanja je oko 6 meseci, 3 do 6 su neke prosečne vrednosti, a u situaciji kada se porodica povećava, troškovi se povećavaju, mala beba sa sobom nosi brdo novih troškova, to ja ovih dana vrlo dobro znam. Vrlo dobro vidim i znam. Zaista vam svaki dinar znači, a ne svaki dinar, ovo je vaša plata koju ste vi zaradili. Jutros mi smo članovi radne grupe, Centar za mame je član radne grupe i sva ova druga udruženja za izmenu tog zakona. Jutros smo imali prvi sastanak posle letnje pauze i nadam se da ćemo za jedno dva meseca da imamo čak i neke dobre vesti. I ono što je jako, jako bitno je da to je bio prvi put u Srbiji da su se žene na taj način organizovale i na taj način lobirale za izmenu zakona. I mi sad imamo tu grupu mama koja je bila vrlo aktivna u kampanji i svi se pitamo, ej, pa kao, pa mi možemo da promenimo zakon, šta ćemo sledeće da menimo? Da. E sad, kada govorimo o poslodavcima, s druge strane imamo ljude koji su vrlo ažurni i koji na vreme isplaćuju lične dohotke trudnicama, odnosno majkama. Apsolutno ih ima. Ima sjajnih poslodavaca što se svakog segmenta poslovanja tiče, a svi znamo da ima i onih koji nisu baš preterano sjajni. Ali ono što je nepovoljno, trenutna situacija je nepovoljna i za poslodavce.
neki poslodavac koji ima dovoljno obrta može da priušti da finansira državu nekoliko meseci. Ali neko ko možda ima troje ili četvoro zaposlenih u maloj firmi, ko mora još da dovede novu osobu koja će da zauzme poziciju te osobe koja je otišla na porodiljsko, jednostavno nema dovoljno obrta da može da kreditira državu nekoliko meseci i čeka refundaciju. Te samim tim mi mislimo da je jedna od stvari koja utiče na ona čuvena pitanja za vreme intervjua koje su potpuno nelegalna, a to su da li planirate porodicu, da li imate dečka, da li je to ozbiljna veza. Šta po zakonu može da se kaže? Po zakonu možete da kažete da to nije legalno da postavite takvo pitanje. Pa sad neko odluči da će da vas primi ili ne. Sada neko odluči. To će nam biti jedna od narednih kampanja, pošto smatramo da se i sa te strane treba boriti. Nekako, što god da pokrenemo, shvatimo, ima još pet novih stvari koje treba da pokrenemo. Tako da mi kao organizacija, apsolutno, mi kao organizacija se širimo. Naš tim sada se sastoji od 16 ljudi. Mi smo svi volonteri i svi vrlo, vrlo verujemo u ovo što radimo. I stvarno mislimo da ljudi imaju moć da promene svet oko sebe. Svakako. Za kraj ovog razgovora, po vašim istraživanjima, po vašem iskustvu, koji su to glavni uzroci pada nataliteta kod nas, odnosno zbog čega se buduće majke teško ili kasnije odlučuju na roditeljstvo? Ja mislim da bi odgovorila detaljno i da bi pokrila sve razloge koje utiču na to što ste pitali, mislim da bi morala da vam dolazim 4 puta za redom i da vam budem jedina gošća u emisiji. To je vrlo jedna kompleksna stvar. Kompleksna priča i rešenja koje mi predlažemo zaista dolaze iz vrlo širokog spektra različitih stvari. Ali jedna od stvari sa kojim smo se bavili, vrlo smo se sa ovom stvari bavili ove godine, odnosno zapravo do pre nekoliko meseci, a i nastavit ćemo da se bavimo od septembra, je tretman žena za vreme porođaja. Uradili smo veliku anketu koja je pokrila sve gradove naše zemlje i saznali smo da 1 u 10 žena bira da se ne porađa ponovo, odnosno da nema više dece, samo zbog tretmana koji je bio prema njoj u porodilištu. U zemlji koja ima natalitet takav kakav ima, u zemlji koja ima ekonomsku situaciju kakvu ima, u zemlji gde se ne poštuju brojni zakoni ove naše zemlje gde živimo, apsolutno ne smemo da dozvolimo da svaka 10. žena samo zbog toga kako je bila tretirana ne želi da ponovo rodi dete. Što znači tretirana? Bila neka greška lekara, nije bila dovoljno pažnje? Ne samo greške, nego odnos prema njima. Od toga da se vrlo retko lekari predstavljaju imenom i prezimenom, da gotovo nikada ne govore sada ću da uradim i to nad vašim telom i nad vašim detetom koje je još uvek u vama, do toga da jednostavno one se osjećaju, žene izlaze iz porodilišta sa traumama. Mi ne smemo to da dozvolimo. Naše istraživanje u okviru te kampanje Sloboda rađanja se uopšte nije fokusiralo na stvari koje mogu novcem da se promene. Fokusirao se na ljudski odnos i ljudski odnos je nešto što podhitno treba da se menja u porodilištima. Mi smo u komunikaciji sa Ministarstvom zdravlja. U narednih par meseci imat ćemo puno aktivnosti oko ove teme. Mi smo samo sada načeli temu prava žena za vreme porođaja, ali nadamo se da ćemo u narednih par godina sa svim ovim što planiramo uspeti da rešimo makar deo problema. Kada se moja mama porađala sa mnom pre 35 godina, ni tada situacija nije bila sjajna, sada još samo gora. A želimo da vratimo na to da bude sjajna. Dobro, aktivni ste, verujete. Izuzetno. I rezultati sigurno neće izostati. Izuzetno i pozivam sve koji nas danas slušaju još jedan put. Naš sajt je centarzamame.rs. Facebook stranica Centar za mame. Pratite nas, sva što organizujemo i sve što radimo je besplatno za mame, tako da dobrodošle. Hvala puno, Jovana, na ovim dobrim vibracijama i na ovim dobrim stvarima koje radite. Hvala vama.